Da su dečija mašta i kreativnost neiscrpan izvor pozitivnih stvari dokazuju radovi učenika osnovne škole Vuk Ardžić nastali na edukativnoj radionici na temu osnovna upotreba predmeta koji ne zahtevaju obradu u fabrici. Mališani su imali dosta ideja šta sve može da se napravi od drveta, plastičnih flaša i drugih materijala. Ja pravim krenulicu za ptice. Magda, a od čega praviš? Od flaša. Magda. Ja sam napravio krenulicu za ptice. Drvet za kašu, super ultra dugačku cepčicu, kranilicu za ptice od flaše i bojenje temperama. Napravio sam ovaj helikopter, napravio sam isto telefon, komplet sa zvečkama i napravio sam ovu saksu. Kad se protrese kao da pada sneg, slično kao kuga sa sneškom. Pingvinja od pasovina. Televizor i prskalicu. Koji ti je to kanal na TV-u? Šta se tu daje? Pa, tu se daje Knjaževac Info, naravno. B92 i Prva. Nas tri stvari smo pravile, naravno za sliku koji stoje. Baš je lepo. I što da bude neka zajednička slika? Pa, može! Da, može. Stoće neka slika celog odeljenja. U realizaciji svojih ideja deci je pomagala Milica Milanović, učenica Knjaževačke gimnazije. Kao i mnogi mladi ljudi, Milica ima razvijenu ekološku svest i trudi se da svoja znanja iz ekologije prenese na mlađe sugrađane. Ovo je projekat kojim se postiže edukacija djece na temu zaštita životne sredine, kako mogu od recikliranog materijala napraviti razne stvari. To su veoma dobro shvatili, prave razne stvari, dobro se druže i pre svega zabavljaju se. A šta je Milicu privuklo ka ekologiji? A pre svega što je to veliki problem današnjice, što ima sve više materijala koji može da se iskoristi, ali se ne iskorišćava. I on pre svega zagađuje životnu sredinu, a može da se iskoristi u neke druge svrhe koje bi pomogle nama u životu. Radionica je realizovana zahvaljujući saradnji Centra za održivu budućnost Zelena zona i ekološke sekcije Knjaževačke gimnazije EkoGim. Ovakve radionice biće organizovane i u drugim osnovnim školama.